Doktore Živiću, dobar dan. Dobar dan. Kako se osjećate? Kako ste? Ja, odlično. Hvala na pitanje. Prošlo je ono vreme snova, nekog stanja drugačijeg ili je negde nosite sa sobom? Prošlo je. Ja već mesec dana sam faktički van COVID-a. Nalazim se na svom starom radnom mestu u okruženju koje možemo da kažemo redovno, bar za sada. Dakle, radim u operacionoj sali i vodim pacijente u intenzivnoj nezi posle operacije. Posao lekara je traumatičan, sigurno, s obzirom da i u ovim situacijama, kada niste u kliničkom centru Niš, ima sudbina. Ja se ponekad divim šta sve vi morate da vidite, doživite i tako dalje. Jer to nosite sobom kući ili pokušavate da u privatnom životu budete Milan Živić, a tamo doktor Milan Živić? Kod mene, ja moram da kažem u moje ime, ne znam za ostale kolega, ali prilično odvojena priča poslovna i privatna. Tako da u većini slučajeva ono što je na poslu je na poslu, a i to ostaje tako. Dobro, ali radi se o ljudskim životima. Pretpostavljam da neke pacijente doživljavate na jedan, drugi način, negde je veća borba potrebna. Prosto izađete umorni, isceđeni. Naravno, postoji vezano za pacijenta, normalno slučajevi se pamte, ali mehanizam odbrambeni ljudski mora da povuče crtu između posla i privatnog života i to je vrlo važno u radu jednog lekara koji radi na takvim poslovima. Sad sugestivno pitam, pretpostavljam odgovor, u situacijama kada se borite za život, koliko ste samo svoji, a koliko pokušavate da budete lekar u profesionalnom smislu i da na to gledate uslovno smireno kako bi mogli da završite posao? To me uvek interesovalo i nikad nisam bio u prilici da razgovaram sa nekim lekarom, a vas doživljavam nešto drugačije. Novi su mi rekli da su vam rečenice jezgrovite, da sve ono što kažete ima težinu, kako mi to kažemo, da se jede svaka reč. Razumijete me? Tako da vaša, izvinjam se kolegama, ali imam utisak da ću dobiti ono što tražim, pravi odgovor. Da biste mogli da pomognete i sve snage pacijentu koju imate, koji je jako ugrožen, znači po svim parametrima, ne možete da imate vezivanje za pacijenta. Znači, strogo profesionalno. I mislim da je tu uspeh u lečenju takvog pacijenta. Ukoliko pustite da se vežete, da pustite neku emociju, zašto, kako? U principu mi u tom spašavanju života prilično agresivno nastupamo. I ako se vežete za pacijenta pa kažete ne, neću to sad da mu radim, ajde, ipak je on mlad, moći će ovako, pa ajde da ga pratimo, ajde da nešto, ne nastupite profesionalno. Znači, bez vezivanja emocionalno uvek pravite grešku. Tako da te lične ljudske emocije su negde tamo sa strane, a ono što treba, što poznata rečenica, što struka kaže, treba odraditi na vreme. I prema svakoj osobi, bez obzira na uzrast, pol ili emocionalnu vezanost. Samo da kažem, moja misao, kada je današnji razgovor u pitanju, je ili moj cilj, da sa vama razgovaram tako u jednoj široj, da tako kažem, kombinaciji svega i da iskoristim priliku da čujem dosta toga što će i narod interesovati, ali i da uđemo u onaj aktuelni deo koji je jako bitan. Interesuje me u kojoj meri sama atmosfera. Vi ste prošli put kada smo razgovarali pomenuli tim. U kojoj meri, ponovo pitam sugestivno, je jako bitno
kada se operiše, lekar pogleda, vi znate šta, sestra pogleda. Dakle, timski rad je neophodan. Koliko ga osjećate ovde u Pirotskoj bolnici? Neću pravim razlike, pitam ovde ili ovde radite? Da. Timovi su jako važna stvar u ovom našem delu posla i tim se, ako su lekari, sestre, sa prilično dosta iskustva, tim se začas napravi. Druga varijanta je da tim stasa kroz godine rada, zajedničkog rada. Tako da mi imamo varijante, ako već mislite na Pirotsku bolnicu, timovi koji su stasali radeći godinama zajedno i ljudi koji su došli sa dobrim predispozicijama i vrlo lepo i lako su uklopili u postojeće timove.